Dame i gospodo, stiže povijesni trenutak, a to je stane mu i nakon 7 godina u ormar. Ne, ne. Jesam ja dobro, kak se ja zovem? Ovo ne može biti istina! Di sam ja ovo? Netko je ovdje. Ej, smiri se. Oh, shit. A šta mi je lijepo ovdje? Ako smiješ znat ko ste vi? Ej, Kepec, približiš mi se, ubit ću sve u tebi! Okej, stao sam, ne, nemoj! Ja sam iz budućnosti! To nije istina! Dolazi vamo! Prestani, molim te, prestani! Dragi moj prijatelju, ti si zalutao u budućnosti! Kakva je ovo prokleta pustinja! Ja hoću doma! Pa ne znam baš da ćeš se uspjeti izvući! Vrati mi kuću, nabit ću te šaku! Mali, ne zajebavaj se sa mnom! Ako me ne pustiš, postaću Spider-Man! Oh, Spider-Man! Ajde da i to vidim! Spider-Man! Evo ga! Vidio si! Dobro je, ti si bolestan! Daj pusti me! Niš ne vidim! E, sad sam ja glavni! Okej, ti si glavni! Uđi vamo! Nema ti spasa, Spider-Manu! Očekaj, ja sam pravi Spider-Man! Imam moći! Ma daj, molim te, kakve to moći imaš? Spider-Man power! Ja sam Spider-Man, gledaj ovo! Dobro, majmune, kaj si s tim postigo? Oh, fuck! Ej, alo, kuće! Nećeš mi pobjeć! Sad si moj! Kako je to uspjelo? Nisam dobro. A daj mojmu! Kakva budućnost više! Saznaj, gade mali! E pa neću ja to trpit! A skide mi se, idiot se mali! Skide mi se, slušio! Majmune, pokaži gdje mi je kuća i možemo biti prijatelji. Okej, može. Daj se smiri više. Ajde, doći. Ajde. Odvedi me kući ili ću ti glavu razbiti. No dobro, ideš kući, ajde. Dobro, znaš, nisi trebao baš tak reagirati. Raskusao si me. Ma kuća bi tu trebala biti, mali. Dobro, ajde više. Ako je tu, dobro je. Eno je. Pa hvala Bogu. Al sam ga zezno. Pa moram vidjeti jel stanem još u ormar. Ajmo. E pa neće ići. Ni slučajno da nisi ušao. Ha? Ko si ti, majmune, da ćeš mi reć? Ne, ni pod koju cijenu ne ulazi. Nisi mi mama. Strogo zabranjeno. Malik, daj makni se. Majmune, ovdje neš fali! Skupo ćeš platit za ovo. Pa kaj ti 100 puta moram govorit, poslušaj me već jednom. Nego, di je? Di je tko? Pormar, majmune! Igraš se sa mnom, skupo ćeš platit za ovo.
Pa dobro, ovo je realno sve što imam. Znati sve. Ne, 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 novcima, nećeš se tak lako izvući. A kaj bi ti? Pa da me zapravo pratiš u prošlost. Mali, nisam ti ja zlatna ribica. E pa sad jesi. Ti je moj stan, moj ormar, ljubav moja. Dolazi mama! Mamu, ne! Život si mi uništio! Dobro! Mogu ti pomoć, sam me pusti na miru! Ali kako? Tako da prebrojimo tvoje 3 grama mozga i možemo biti prijatelji. Dobro, znači prijatelji? Prijatelji, želim samo svoj ormar nazad. Pa dobro, pomoći ću ti, ajde. To bože! Okej, prijatelju. Ne! Ne! Ti si nestala! Ma daj koga šiša, majmun obični. Moj ormar. Napokon je tu. Savršen trenutak da saznamo stanem li ormar poslije 7 godina. Like, to je puno godina. On je visok 115 cm. Znači, 1,15 m. On bi sigurno stal u ormar. A ja sam visok 187. A ormar je visok 176. Ali po mojoj nekoj logici, matematičkoj, neću stati, ali moramo se potruditi da se uguramo taj ormar. Ok, ako je kvadrat na 117, korijen na četvrtu, to bi trebalo doći do presjeka i okoline radne crte na dijagonalu. Šta bi trebalo dati odgovor? 10. Znači, stanem. Napokon je nešto, onaj majmun živce mi je digao, znači skroz poludio sam. Makni se ti. Engel. Moja mama užasno mrzi kad otvaram ormar i ovo sve mičem, tako da morate vidjeti njenu reakciju. Alo. Hej. A? Pogodi kaj radim. Jel mičeš ormar? Da. Jaj, Bože dragi. I izvadio sam skoro sve iz njega. Baš dobro, hoćeš i vratit to. Ah, ti se posreći. Ma nemoj, a to je tvoja soba, baš me briga. Tebi će to tako stajati. Dobro. Nisi izdero pod. Ne. Nadam se. Imamo sve ovo. I to je sad pani. Pani. Znači, uopće ne mogu vam objasniti ovo. Znači, WTF. Nemam objašnjenja, stvarno. I trenutak u kojem ćete saznati stanem li nakon 7 godina ja u taj ormar. Koji je doneo čuda neviđena. Zovem Filipa. Filip, kaj misliš, jel stanem i dalje u ormar? Ne. Zaš? Lik imaš 2,5 metra. Super. Okej, moj glupi brat je rekao da ne stanem, ja mu ne vjerujem. Trenirao sam gimnastiku 5 godina, tako da ovo će biti kikiriki za mene. Ili ipak neće ići tako lako. Ajoj. Rekao mi da imam 2,5 metra, izvrijeđao me na maks. Jel to istina ili imam 187. Ovaj ormar je jako mali. Ja sam prije spavao u njemu. Nema šanse da stanem. Ili? Znači, doslovno prije sam sam legao i da sam bi stao onako odmah. 3, 2, 1. Go, let's go, let's go, let's go i stanem! Isuse Bože! Stanem, ljudi! Jeste da jedva stanem? Ja ne mogu vjerovat. Bura! Rasplakat ću se, ja fucking dalje stanem nakon milijun godina i 400 muka. Stanem i ovako. To je to! GG, pa! Pitan se, jel mogu stat na ormar? Fuck. Oh shit. Pašću. Okej, stanem. Oh, kad će mama ovo gledat, ubit će me. Ali nema veze. Bitno da ja stanem. Brale. Kako sam ja... E, gledaj sad ovo. Umpe iz klepku. 90. Trebat će mi puno sreće u životu, pošto izazivam vraga. Ulele! Moram izmorit malo od ovog dana šugavog. I od onog kretena, da bog da mu 16 krava palo na glavu. Moramo ga malo mučiti. Ne! Otkud ti? Makni se!